Dobar dan. Dobrodošli u emisiju Za treće dobe. Ja sam Radmila Urošević, domaćin ove emisije. Kao i obično, razgovaramo na teme koje su od značaja i koristi za našu stariju populaciju, ali i sve druge generacije, budući da se pitanja starosti, starenja i stariji ljudi tiču duboko svih nas. Danas razgovaramo o zdravlju, a naša gošća je dr. Irena Đaletović-Milošević, zaposlena u Gradskom zavodu za javno zdravlje i već punih 10 godina vodi Kancelariju za zdravlje starih. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam što ste sa nama. Hvala, bolje vas našlo. 10 godina i nije tako malo. I sa kojom idejom ste krenuli pre 10 godina? Šta je bio cilj vaše kancelarije? Pa meni je 20 godina da sam u Gradskom zavodu za javno zdravlje. I tako negde 2006. godine, kad sam bila na jednom kongresu u Hrvatskoj, shvatila sam koliko su oni posvetili pažnju toj populaciji i da mi koji imamo sličan broj starih, do duše imamo ih i više, ali u tim nekim procentima to je otprilike slično, da su oni totalno orijentisali svoju zdravstvenu zaštitu prema starijoj populaciji, da je to vrlo važna tema i vrlo važna populacija. I 2008. godine, 21. oktobra, moram da priznam da je to i dan mog rođendana, otvorene Kancelarije za zdravlje starih u Gradskom zavodu za javno zdravlje. I tada kada ste planirali neke aktivnosti, kakve su bile očekivanja? Pa znate šta, ideja je bila u stvari da bi se unapredila zdravstvena zaštita namenjena posebno starijoj populaciji. Jer vi imate za preškolsku decu, malo dete, odojče, imate sve vrste specijalista u domu zdravlja. A ovamo imate od 19 godina pa do kraja života, to je znači jedna osoba. Da li je ta osoba baš kompetentna da sve promene koje nastaju tokom života, starenja, da sagleda sve na pravi način? Onda imate sasvim drugčiji pristup da neko nema baš senzibilitet prema starijoj osobi, nema pažnju, nema tu energiju da sasluša starog baš na pravi način. A moram da priznam da i komunikacija nije još uvek redovni predmet naših medicinskih fakulteta. Moja ideja i neka vizija je bila da uradimo što više, da se približimo starima, da se oni ne osjećaju kao da su diskriminisani u sistemu zdravstvene zaštite. U Beogradu prvo. I to jeste bila pilot priča, pilot projekat sa idejom da se raširi u celoj Srbiji. Za sada ostalo je sve u Gradskom zavodu za javno zdravlje. Prepoznato je i od strane Evropske komisije da to jeste dobar primer i mi radimo na tome da proširimo taj naš model. I u stvari šta vi radite? Informišete, edukujete, organizujete aktivnosti? Gradski zavod za javno zdravlje se bavi promocijom zdravlja, između ostalih u svojim aktivnostima, u svojoj delatnosti. Ovde je znači segment taj usmeren ka starijima da unapredimo njihovo zdravlje. Znači, star ne znači bolestan, nego znači da možete u punom kapacitetu da živite kvalitetno svoj život. Nije mali broj ljudi koji živi još aktivnije nego što je živo za vreme radnog veka, zato što sad ima više vremena. Nekako se više i čuva, nekako je više i okrenut svome zdravlju. Znači, mi imamo aktivnosti, to je počeo od olimpijade trećeg doba, koji je jedan fascinantan primjer gde se okupi preko 1000 učesnika, gde je ideja da se sport, zdravlje i kultura, znači u tih par dana, sprovedu među tom populacijom koja je došla. Oni su toliko puni energije, poleta, tako pozitivni. Kancelarija vodi sektor zdravlja već, evo, ove godine 11. godina. Sajmovi za treće doba, evo, već su 5 održani. Mi smo tu uvek aktivni članovi. Mi utvrđujemo ko je najfit penzioner, najfit penzionerka, body mass index, svi parametri, vršimo zdravstveno-vaspitnu edukaciju. I mogu vam reći da su fascinanti koliko su zainteresovani stariji ljudi za svoje zdravlje. Valjda kako život ide, sve smo više okrenuti onim baznim vrednostima, a to je prvenstvo, bez zdravlja je teško živeti. I verovatno, kad dođemo u te neke godine, onda shvatimo koliko je zdravlje važno. Pa ulaganje u zdravlje za starost je u stvari ulaganje u mladosti. Znači, od samog početka treba da se ulaže za tu starost, da se vodi neki pravilan način života. Sad ishrana, mi pričamo stalno zdrava ishrana, nekome je zdrava ishrana sve ono što pojede, nekome je nezdravo i nešto što je drugom zdravo. Znači, to je sve individualno. Međutim, neki mediteranski način ishrane, on je preporučen za sve i svako bi trebao da se hrani na taj način. To dokazuju i Italijani i Grci i svi oni koji mogu da se tako hrane. I u svakom slučaju, aktivnost, bez aktivnosti nema ništa,
Znači, tu su parkovi, ako ne možete da odete neki dalji izlet, park je tu, šuma je tu, aktivnosti oko unučadi. Uvijek ima nešto gde vi možete da fizički se angažujete, a ne samo da ležite kući da gledate televiziju. Bez obzira što mi sad nastupamo na TV programu, ali treba izaći iz kuće što više. Irena, kada govorimo o nekom prosječnom Beograđaninu, pa još senioru ili seniorki, kakvog su oni zdravlja? Šta su najčešće problemi? Pa, kao i kod ostalih populacija. Mislim, ne kažem sad za decu. Znači, to su cerebrovaskularni problemi. Lokomotorni je sad kao cerebrovaskularni, znači srce, krvni sudovi, kosti, mišići, prelom butne kosti je izuzetno često. Padovi. Da. Padovi, grč, znači onaj stenoza takozvana, to je neki kao predinfarktna stanja. To su plućna oboljenja, to su neke alergije isto. Najčešći pet uzroka bolesti zbog kojih se stariji smeštaju u stacionare. Još uvek imamo jako mali broj postelja, namenjeni baš starijima, samo 137, što mora se priznati za ovako veliki grad i za tako veliku populaciju, skoro 20% stanovnika je starije 65 godina, to je jako mali broj. Koliko su seniori spremni da se menjaju, da menjaju svoje navike? Koliko prihvataju to sve što vi njima na edukacijama, na nekim radionicama govorite? Mogu reći da su vrlo zainteresovani. Evo, godinama smo držali Udruženje Gradska organizacija penzionera Beograda, silna predavanja. Ne možete shvatiti koliko je interesovanje. Znači, tu su uvek specijalisti kardiologije, urologije, dermatovenerologije i svih oblasti koje su interesante za tu populaciju. Oni jako slušaju. Jako prate sve što se dešava, prate po TV programima, onda su oni počeli da budu internet pismeni, koriste se Android telefoni, znači staklena kugla postoji, otvoren je pretraživač i oni jako googluju i traže odgovore na svoje pitanje. Znači, možda je sad teže doći na neki specijalistički pregled, znači mora se sačeka izvesno vreme, ali Google je tu ili neki drugi pretraživač. Tako da su vrlo zainteresovani, to više nije ona populacija koja vezujete za tamniju odeću, za sedu kosu, za bezubost, za sve to, ima i toga. Ali imate sad baby boomeri, takozvana posleratna generacija, oni su sad već nastali da imaju određeni broj godina i mogu vam reći da su vrlo agilni, aktivni i ne priznaju godine. To jest, priznaju godine, ali ne priznaju starost. A u poslednje vreme često nam govore šta da radim kad sam siromašan, kad živim u siromašnoj zemlji, kada ne mogu, znam ja šta bi radio, lako bih ja kad bi imao više para. I onda mislim da su uvek dragoceni saveti, evo sada ste govorili i o zdravoj ishrani, i o nekim zdravim stilovima života, šta može da uradi jedan penzioner koji ima možda 15 ili 20 hiljada penziju, šta može sebi da pruži kao, ne sad pa za neko dugo vreme, ne, ali u nekom kontinuitetu, šta može da pruži sebi, da promeni u svom životu i da mu bude dostupno? Recimo, ishrana kad je u pitanju. Ishrana, sigurno, mislim, da li ste, neko je vegan, neko je vegetarijanac. Mislim, neophodno je biti umeren u svemu. Postoji na pijacama i ono vreme kad su neki povoljniji, što se kaže, ekonomski ponude, kad može nešto se kupi, što više povrća, što više voća, ribe, barem dva puta nedeljno. Pa sad kažu, jao, riba je skupa, pa ne mora da se uzima najskuplja vrsta ribe. Znači, i druge vrste ribe su sasvim kvalitetne. U svakom slučaju, dosta tečnosti, bez 8 čaša dnevno tečnosti, to jest najbolje vode, nije dobro, zato što stari organizam gubi polako osjećaj žeđi. Starija osoba praktično nije ni svesna da je žedan, da je njen organizam žedan. Znači, podsjetiti se uvek da treba da se popije 8 čaša vode dnevno najmanje. Ali ne treba ni preterivati, znači preko 2,5 litra, to je već preterano. Nema potrebe. Znači, ne treba ni previše ispirati organizam, ali ne treba ga držati ni znači, u toj fazi dehidriranosti. Ta aktivnost mora da postoji, definitivno. Eto, to su neki osnovni životni saveti. Uvek može da se nađe nešto na trpezi što nije skupo, a što je zdravo. I mislim, pozitivno okruženje. Družite se.
Vi ste pre neku godinu napravili jednu sjajnu brošuru koja mislim da je nedostajala ne samo u Beogradu, a to je vodič za seniore, vodič koji je u stvari koordinirana zaštita koja postoji i u oblasti socijalne i zdravstvene zaštite. I koliko su informisani i na kakav prijem je naišao ovaj vodič kod naših penzionera? Pa to je vodič za koordinaciju usluga zdravstvene i socijalne zaštite u Beogradu, starijih. Znači, prvo izdanje je bilo 2009. godine. Umeđu vremenu, mi smo tri puta menjali ta izdanja zato što smo takozvani izraz update-ovali. Osavremenjavali smo, jer su se neke stvari dešavale. Novi saveti o zdravom staranju su ubačeni, novi kontakti, vi sad imate call centre. Znači, to je publikacija koja nam na svim tim nekim dešavanjima tako plane. Eto, to je pravi izraz. I mi smo doživjeli pet izdanja. Znači, koji je to tiraž? Koji je to broj? Pa tiraž je po 5000, što isto nije mali. Na svim bazarima zdravlja, sajmovima za treće doba, olimpijadama trećeg doba, na aktivnostima promocije zdravlja koje mi radimo kao Gradski zavod za javno zdravlje. Znači, ova publikacija koja bi trebala se nađe pored svakog telefona u svakom domu, gde ima starijih, ona je fantastična. Evo, ne sa što sam i ja kreirala. Ja sam gledala kako što praktičnije i jednostavnije da dođete do nekih podataka. I mislim da se to nalazi u ovom vodiču. Uvek se trudimo da budemo brži i bolji. I nadamo se da će sledeće izdanje možda biti još savremenije i možda će biti online. Jer će već tada stariji svi koristiti te tehnologije nove. Ili bar da svako domaćinstvo koje ima seniora ima jedan ovakav vodič. Da. Zato smo ga i radili o ovoj kvalitetu da bude trajnije. Da može, znači, da bude dosta puta pročitano. Vi ste u svom radu prilično interaktivni, kako mi to kažemo, u struci. To je jako važno da komuniciramo sa onima kojih se tiče naš posao. Pa šta vas oni najčešće pitaju ili šta sugerišu, šta vam kažu? Pa sad je šta, dosta pitanja se odnosi na deo socijalne zaštite. Malo možda nismo to pojasnili da je ovo zdravstvena zaštita i da mi možemo da vidimo šta možemo da popravimo u tom sistemu. Vi znate, najčešće se dešava da ljudi stariji, koji su sad sve više usamljeni, to su samačka domaćinstva, oni nemaju koga da pozovu kad imaju neki problem. I šta, najčešće se hvataju telefona i zovu jedini broj koji znaju, a to je 194. Znači, služba hitne pomoći ili Gradski zavod za hitnu medicinsku pomoć u Beogradu, koja je opterećena stvarno vitalnim nekim problemima i drugim mnogo jačeg intenziteta nego što je usamljenost. I šta smo onda rešili da povodom tog problema otvorimo projekat i imamo prijatelja. Znači, edukovali smo osobu koja se javlja baš na takve pozive. Kad osoba starija nije ugrožena vitalno, dispečer je upućuje na taj telefonski broj. Koji je to broj? Ja neću da vam kažem, zato što ćete to naći online zdravlje.org.rs. Znači, koga to zanima da nađe taj broj, jer ne bih htjela da opteretim kolegu. Znači, ako su stvarno potrebe, oni će se potruditi. Ali radno vreme telefona? Radno vreme je od 7 do 15 časova. Međutim, kolege prebacuju na kolegu, neću sad ni ime da kažem, nije u redu, da ne bismo sad ga opteretili nepotrebnim pozivima. Ali u svakom slučaju, on poziva kućno lečenje. Obično su to problemi na tom nivou, da kućno lečenje domova zdravlja odbije ponekad stariju osobu. Kad se kolega javi i popriča, onda se realizuje ta usluga ili se usmeri ka potrebama socijalne zaštite i to je jedan od čestih problema. Tako da smo, to je jedna fina inovativna usluga koja je onako došla na jedan vrlo pozitivan prijem u Republici Hrvatskoj kad smo bili na kongresu, kako smo se mi kao toga dobro setili, a to je u stvari potreba. Znači, stariji dobija rješenje svog problema, a hitna pomoć dobije rastrećenje, znači, manji pritisak. Za one pacijente, jes. Šta smo uradili umeđu vremenu? Otvorili smo i tu web stranicu Zdravlje starih ORG-RS, baš zbog ove populacije koja je sve više internet pismena. I tu se trudimo da što više informišemo starije, da ih usmerimo, da čujemo njihova pitanja, da odgovaramo na njihova pitanja, da pratimo kalendare zdravlja. To su neke, eto, inovativne priče u ovom našem okruženju. Da li seniori više prihvataju savet mlađih ili starijih? Šta mislite? Kad su otvoreni? Pa znate šta, tu postoji ta kome više veruju? Vršnjačka diseminacija znanja, kako bi rekli. Međutim, mislim da su otvoreni za sve. Njima je samo želja da svako želi da bude zdrav.
Jer bez zdravlja sve je mnogo teže. I bez para je teško, ali bez zdravlja i bez para teško da ide. Ali u svakom slučaju treba čuti više mišljenja, niko nije Bogom dan, informisati se, pratiti, znači izabrani lekar mora tu da daje svoje mišljenje, jer mi ne možemo savetima, telefonima da sagledamo zdravstveno stanje svake osobe pojedinačno, ali sve to može da se uklopi. Da li važi ono pravilo da onaj ko je hipohondar ili ne vodi dovoljno računa o svom zdravlju u mladosti, da se u nekim starijim godinama to samo pojačava? Pa sve to je individualno. Znate, neko se menja na bolje, a neko se menja na gore. Sad ne znate kako će ispasti ta kombinacija. Mislim da je hipohondrija traženje pažnje. E sad, ako ste okruženi ljubavlju svojih bližnjih, svojih prijatelja, nećete imati toliko potrebe za tim. Znači, možda ćete čak u starim godinama da zanemarujete neke stvari koje su ranije bila eto kao u fokusu, odjedan put ćete shvatiti da to više nije tako važno. Kada bi rekli da seniori koji očekuju da im pomogne neko savjetovalište ili neko mesto gde mogu oni fizički da dođu, jer taj fizički kontakt je uvek i neko druženje, neki njihov socijalni život. Da li bi neko savjetovalište za seniore, kojih u ovom trenutku uopšte nemamo, bilo jedno od možda tih, pomenuli ste, nove socijalne usluge koje bi i smanjile pritisak na domove zdravlja, možda i učinile naše seniore spokojnijim? Pa ti call centri su bili u ideji, znači Gradski zavod za gerontologiju i palijativnu negu je imao taj call centar. Da li on dobro funkcioniše ili ne, neću ulaziti u to, pošto nije u okviru naše ustanove. Mi, na primjer, u okviru svoje ustanove imamo Halo Bebu, koja jako lepo funkcioniše 24 sata. I traje. I traje dosta godina i stvarno ima poziv iz inostranstva i to je divno kad majka srpsko poreklo iz Kanade, Australije pozove i pita šta da uradi. Znači da više veruje i dalje našim ljudima i to je odmenilo mnoge bake, strine, tetke i ostalo. E sad, kod starih je to malo drugčije. Vi sa bebom imate određene probleme, a starije osobe dosta često zovu i kad su usamljene. I to je onda malo jedan miks. Gde je granica, da. Jeste, gde povući granicu. Oni jako vole lepu reč, vole da ih se sasluša, da im date. Čak ne mora da bude prepametan savjet, ali je važno da ih saslušate. I ja već je pola posla urađeno. Ja gde god mogu i komuniciram sa starijim osobama, trudim se da ih saslušam i da vidim, ih usmerim na rješavanje problema ukoliko znam i mogu. A sad, da li bi trebalo da se otvori savjetovalište? To savjetovalište bi trebalo da bude dosta veliko i velikih kapaciteta. Oni koji su zainteresovani i koji su agilni, oni se druže u tim udruženjima penzionera opštinskim i dolaze do odgovora na svoje pitanje i rešavaju one problem usamljenosti i aktivnosti socijalne mreže. A oni koji su povučeni i gledaju razne sadržaje, koje mislim da nisu primereni za jednu generaciju, oni stvarno samo prate novine i onaj zadnji deo novina ko se našao u čitulji i kaže eto i ovaj ode. Tako da, nisam za to, za takvu vrstu savjetovališta, ne stojim iza toga. Mislim da je široka populacija 65 plus neko i 104. Obično verujemo i praksa je pokazala da je prevencija investicija, nikad trošak za fondove i da imajući u vidu, malo pre ste pomenuli usamljenost i usamljenost jeste problem broj jedan, ja mislim ne samo seniora, nego većeg dela populacije, sve više je staračke depresije. Doduše i mladi su sve više u depresiji, svi smo nešto nacionalno depresivni, ali depresija kao problem. I šta bi mogli da uradimo da i preveniramo da ljudi ne dođu, ali interventno kada usamljeni, stariji ljudi kažu da su usamljeni, a recimo žive bez porodičnog staranja, jer takvih je sve više. Pa evo, ja sam neku studiju pravila kakva je bila situacija pre 10 godina. Mnogo je bio manji broj usamljenih tih samačkih domaćinstava. Mnogi su otišli u inostranstvo, deca. Jedini način komunikacije je postao taj Skype ili Viber ili ostale tehnologije, što bi rekli, načini komunikacije. Zato su se stariji opismenili na taj način, ali su usamljeni.
ta nemogućnost da vi komunicirate sa drugom ljudskom osobom, znači da se to svede na bakalnicu, na pijacu, na poštara kome se obradujete kada vam donese penziju, ako je ne primate online ili na bankovni račun, to je jedna vrlo loša situacija i po zdravstveno stanje. Jer kad ste zadovoljni, zašto su te zapadne katoličke crkve, moram da kažem tako. Mislim da pravoslavna hrišćanska crkva nije to odradila na takav način. Oni jako kupljaju svoju zajednicu i tu imate mnogo manje zdravstvenih problema kod starijih osoba zato što se oni ukupljaju u tim crkvama. Kod nas to baš nije tako. Volonterski program i humanitarni program. Znači oni prepoznaju i decu i omladinu i starije i to mora da se kaže da je to pozitivan primjer. I onda kad su pravili te neke analize, vezali su za to. Znači vrlo je važna socijalna mreža. Vrlo je važno da ste negde uključeni i da niste izolovani. Kod nas, eto, zbog svega što se dešava u društvu, ljudi se dosta povlače u sebe. Eto, sami ste rekli, od mnogo mlađeg uzrasta uleteti u neke igrice, u neke virtualne svetove, to je opet veliki hendikep za neki kvalitet života. Šta možemo mi kao društvo da uradimo? Koji su to sve programi koji mogu da i aktiviraju naše seniore i prosto promene te navike gde su pasivni obrasci ponašanja, gde pasivnost se nekako vezuje, to je metafora, idem u penziju, kao on hoda kao penzioner. Znači, to je već onako... Pa dobro, to je kao uvedljivo. Jeste, jeste. Bez obzira što se stvari menjaju, ali mislim da ipak velika većina penzionera je pasivna i misli da su u životu sve uradili, doživeli što su mogli, a naravno što je pogrešno i nije tačno. Pa zavisno od onoga čime ste se bavili u životu. Znači, ako je to bio neki težak fizički rad, morate da priznate da kad dođete do penzije, kao, o, dobro je, sigurno sam do penzije, ali imate dosta ljudi koji se bave nekim drugim poslovima koji su bili zakucani za stolicu i nisu ni imali fizičke aktivnosti. Opet imate nekog koji procveta pa krene da ide po pozorištima, muzejima. Od čega to zavisi? Pa i od stanja duha. Bez obzira na celu ovu socijalnu situaciju, socijalno-ekonomsku, mislim da ima individualno to stanje duha. Da li ste otvoreni ka svetu ili ste zatvoreni za sve neke pozitivne vibracije. Eto, tako da budemo savremeni terminološki da se izjasnimo. Stalno se vadimo da li nam je GP, kako se zove, prihod bruto po glavi ovoliki ili onoliki, nema to toliko veze. Mi smo se jednostavno otuđili. Šta kažemo, kucnite na vrata komši, izaberite onoga koji je takozvani prijatelj zdravlja starih, prijatelj starih. Imate ljude i u domovima zdravlja koji imaju okrenutost ka starijoj populaciji. U zgradama sad su upravnici zgrada. Malo se raspitajte da li neka baka i deka ima tu koja ne može da izađe, koja ne može da nabavi nešto, koja ne može da popriča, nema s kim da popriča. Mislim da je to ljudski. Znači, ne mora tu da bude ni crkva, ni ne znam ko. Mi sami treba da se organizujemo tako da budemo prijatelji ljudi i starijih među njima. I onda nećemo biti sami. Nadamo se. Irena, hvala na razgovoru i mislim da je ovo možda i najbolje mesto da završimo naše današnje druženje, da su to poruke koje su jednostavne, dostupne i ne koštaju ništa i verujem da su nas naši gledaoci čuli i da će bar nešto od toga primeniti. Hvala vam na gostovanju i na vremenu. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, bila je to dr. Irena Dželetović-Milošević. Razgovarali smo o zdravlju, ličnom i socijalnom. I naša poruka za kraj, brinite o svom zdravlju, brinite o sebi i onima pored sebe, družite se i budite zdravi. Hvala na pažnji i doviđenja.